Škola odbojke Volej Star radi punih 5 godina. Devojčici i dečaci uzrasta nižih razreda 3 puta nedeljno uče tehnike odbojkaškog sporta u osnovnoj školi Sonja Marinković. 4 godine treniramo Volej Star, za odbojku sam se odlučila jer me to najviše privlačilo kao sport i najviše volim da gledam odbojku na televiziji. Pa treniram 4 godine, više sam nego zadovoljna, onako tu ima nas puno i svi se onako družimo i super treniramo. Od početka sam ja krenula i već 5 godina treniram i prezadovoljna sam. Kakva je atmosfera na samim treninzima? Možete i sami da se uverite, sve je posvećeno lopti, radi se, a i rezultati su vidljivi. Pored redovnih treninga, obezbeđena su i takmičenja kako bi i deca sama osjetila šta znači takmičarski duh. Nama je zadovoljstvo i to deca osete, znači tu ljubav koju mi njima pružimo na treningu, oni to osete i zato nam se javljaju tolikom broju. Pa imamo ih ove godine oko 80, međutim nije nikad ta brojka odjednom na terenu, ali kolega i ja radimo u ovoj velikoj sali i podelimo se na 2, na 3 mreže i onda uspevamo nekako da ih zadržimo na ovom sportu. Kod ovih devojčica i dečaka postoji velika želja za radom, ništa im nije teško, redovno ispunjavaju sportske obaveze i imaju jedan cilj da jednog dana postanu uspešni sportisti.